Da li se odazivaš i na Daro i na Rado? Pa Dara, Rado, ja imam nadima kako hoćeš. Kako te sve zovu, molim te? Od Buba do Maro, od Buba Maro do Rado do Daro. Ne, pa Dara, Rada, onda, pošto mi pravo ime Radojka. A Radojka, to me moji zovu Radojka. I samo tvoji? Da. Onda imam tu nazve na dimke Beka, Bebica, Beko Kleko. Ko te zove Beko Kleko? Dečko. Ja tako razne nadimke. Inače, ovo je muškarci vada kao vole da mi tepaju. Ja njima vada tako izgledam kao neka igračkica. Aha. Znači, muškarci te zovu tako? Bebo, tako Bebo, Kleko, ta neka, Beko Kleko? Tako se neke tako ta imena, Bebice, onda... Neću da kažem, ali... Neću da kažem. Životinje pojedine, tako. I toga ima. Tako, da. Jel da, da, stvarno. Dobro, ja se sećam, ne znam koliko to koliko se gledaoci sećaju toga, ali kada je Dara Bubamara napustila bend Dara Bubamara, da, onda je došlo do stvarnog zbunjivanja. Kako jeste te sada zvati? Da li Rada, da li Dara, da li Dara Bubamara, da li Bubamara i tako. I onda su jedno vreme te osumljavali sa Rada Dara. Ne. Ja se sećam tog perioda. Mi smo to hteli, moj menadžer tadašnji Buda i ja, pošto smo se odvojili od grupe, jednostavno sam tada smo razmišljali šta ćemo, kako ćemo, pošto je njihovo ime Bubamara, Dara Bubamara je, ja sam došla u bend već kad je bilo to ime. I jednostavno sam razmišljala i po svakom slučaju sam ja bila u prednosti i kao ajde njima da ostavimo grupa ime Bubamara, a ja ću da budem, da bude to Dara, jel? I onda, pošto mi pravo ime Rada, i onda kao i Rada i Dara smo stavili. Znači, kao da me zovu ili Dale, Dara, da, da, i Rada. Bilo je baš Dara, Rada. Međutim, malo je bilo zbunjivanja Rada, Dara, Dara. Međutim, ne možeš ti narodu. Narod je, kad god me video na televiziji ili na ulici, gde si Dara, Bubamaro, i tako da je to meni, to ime, kako sam se pojavila, to je moj zaštitni znak. Kao kad bi sada, recimo, Lepa Brena se pojavljivala kao Fahreta, mislim. Dobro, ljudi su navikli. Znači, dobro, ono što sigurno sam opet šira publika zna, a to je da si sjajan imitator. Imitacija Lepe Brene je već naširoko i nadugačko poznata, jel tako? U milionskom auditorijumu. Tako da, ne znam da li hoćeš sada možda nešto ili... Pa ne bi ja sad ovog puta, pošto sto puta onako... Pa ne bi ja sad ovog puta. Ne bi ja to ovog puta sada. Baš sad ne mogu, Nataša, stvarno si uvek dosadna. Što se tiče Brene, ne ja Brenu obožam. Znači, Brena i Brena mene ja više voli, stvarno. Baš se volimo puno, čime ne baš se volimo puno. Pa ima tu dosta pevačica što znam imitiram.